A nismo su uopšte. Da privlačite bikove. Da, na treninga, da me jako. Ja to da od pete godine, zdravo, tako sam mogla da raspoznajem boje, da znam. Jede, čekaj, pozdrav. A da me, pa ni da se teretani napravi. Ne, pazi, osica, osica. Teretani će, bratko. Viš šta je Conan, druže, nema zemance. Kako se, ljudi? Koliko si uradio? 40. Ej. Gde si ovo? Tebi je sunce baš tu. Kako možeš da ležiš na sunce? Sve vruće. Jel briješ to ispod pazaha? Pa, otkad sam došao nisam. Ne, a? Inače brijem. Neću ovdje se diram više ništa. Ti brijačem ne skidaš isto tu na grudima, ne? Skidam kako ne. Ja neću brijačem, ali ne skidam ovdje više ništa. O, Milice, jeba. Slušala? Ovo, sve ćemo... Pola te nema. Niže pantalonevica. U kožne pantalone. Kako nije puno je? Pa daj, dve da. Evo, ovo ću ti dam odmah. Znači jedna pali, a dobit ćeš i puno što je. Tebi to okej, pustimo ono malo više. I ono častiću te. Piće ovo ono. Da. Jest, jest. Pošteno pa na sud. Ali u šta ćeš da pereš? Jeli, mala. Valentina, u čega ćeš da pereš to? A, dobro, dobro. Da. Pa dobro je, ako ne vrati, imaš u radionici štrik velik preko celog zida, tamo stavi... Ha? A ne da stavi, samo da staviš, ništa drugo, da je pomogne da staviš.